Pazite sad ovo, sledeći tim je Asvel, nećemo se toliko zadržavati na Asvelu, zašto nema potrebe. Asvel je ekipa koja, čini mi se sada kada je Euroliga ostala bez Albe, verovatno ih svi vide na posljednjem mestu. Kod njih čini mi se da je uvek ista atmosfera, uvek nekako sve super. Imaju one periode tokom sezone kad pobede par gostovanja i nešto, tako su Partizan pobedili ovde, sećate se, pa Teo Maledon, pa izleti neki igrač, ali čini mi se da tu, kao što si ti rekao za Zvezdu, da nisi sigurno šta Zvezda igra, meni se čini da godinama unazad ne shvatam šta Asvel radi. Jedno vreme su oni bili za mlade igrače, pa Tony Parker nešto NBA i pa ostalo. Sa Bata Parkerom, to je već bilo konfuzije. Da. Znaš, on ne bi preživeo da mu nije brat ni 4 sekunde. Ili bi nešto posle toga bio negdje trener, a da nije pomoć. Tako je, pa su imali ideju da prodaju igrače da tu, pa ništa od toga nije ispalo. Tako da, čudno i uvek me boli kada izgubimo od njih. Da li Partizan i Zvezda potpuno je svejedno. A gubili smo. Tako da, meni svakako nije dobro i negde ih vidim, bez obzira što će biti bljeskova nekih, jer je duga liga, pa prosto mora ti se i posreći nešto. Ne znam koliko su menjali. Je li De Colo otišao u penziju? Nando De Colo je tu. Igra, da. Igra Nando i dalje. Evo kako izgleda tim. Shaquille Harrison, Glyn Watson Jr., direktno iz Filipinske ligi. Mbaye se vratio iz CSKA, Melvana Jansa, Adam Antamna, Sam Yaman, Bastien Vautier, Zachary Seljas, drugačije se izgovarao njegov, prenosio sam ga u Nemačkoj, David Lighty, Edwin Jackson, Thomas Hertel, Nando De Colo. Znači manje više isto, to samo su Hertel gore. Još gore. Poslušaj ko je otišao. Otišli su Andre Robertson, mi je bio simpatičan. Paris Lee je otišao, seća se Parisa Lee-a. Da, playmaker, aha. I tako. Otišao očigledno i Loverni koji ipak tu bio neka sigurnost. Dakle, ovo sa Hertelom će biti pakleno. Sa Hertelom, pa mi kažem, po rosteru, zaista, ja ne znam, oni ako budu jači od 19. Ne znam niku u stvari, jači od 20. pozicije, to će biti iznenađenje. Nećemo da mnogo kritikujemo Asvel, ali činjenica da... Nešto obično ispadne naopako. Kanta ekipa i... Ali ajde kad smo kod njih, pošto nećemo mnogo komentarisati njihov tim, jel misliš da bi Euroliga trebalo, osim što razmišlja o tome kako će ovo, da ne ispadne poslednje? Da ispadne, da, bilo bi lepo da ima ispadne. Pa kao, ne, samo zameniš, Evrokup... Mislim da li će oni da urade nešto povodom toga, što ovi... Neće. Ja, ono je bilo, znaš, Evrokup menja onog Evrokupa i sad ti možda imaš 3 ekipe i prva, druga, treća Evrokup i sad treće plase ne ide. Ovo mi je realno, 20 ide tamo, pa neki to, pa Netenikos, neki ovaj. Mislim da smo otišli u jednu ligu koja preživljava. Nema tu mnogo pametnih i mudrih poteza. Ali misliš da ima veze sa njihovom hroničnom nefunkcionalnošću ili sa pretnjom NBA Europe? Mislim da onog momenta kad si izgubio rezultat, pokušali su nešto što nije uspelo. Ti si izgubio svaki kriterijum za plasman, je li tako? To je za mene već u startu problem. Hteo si napraviš neku zatvorenu ligu i to se prati isključivo novcem. Čak ne sastavom, nego isključivo novcem. I to ne može da donese da bude sve kako treba. Jer dođe Alba i kaže mi imamo pravo, tu smo kao osnivači ili suosnivači ili šta god, ili imamo ugovor, i on može da šta god hoće. Ja bih više volio da imamo prirodnije nastale timove, pa neka kvalitet danas bude manji, ali će sledeće godine biti veći, jer će oni svi napredovati. Ovako gledamo ligu u kojoj su svi u vreme kad sam ja završio, oni su u najboljim godinama. Mi svi prestajali u 34. a oni tek počinju svoj 4-godišnji ciklus u nekom klubu. I to nije kvalitet. To je lepo da imamo takva imena, ali nije kvalitet. Jeste, pričamo o Asvelu, ali pričamo i o bitnim stvarima vezanim za ligu gde je Asvel očigledno najslabija ekipa, bar po papiru. Etihad je ušao sad umesto Turkish Airlinesa, to znaš. Da. Ali slušaj, ti kažeš nema sponzora. Etihad, Motorola, Adidas, Visa, Spalding, Panini i još neki koji... Panini, sad si rekao Panini ko frikom jebote. Panini? Pa šta? Ja mislim da je Panini najjača kompanija na svetu. Sličice? Pa nego šta? Ma daj. Panini. Panini? Pa, bre. Ali vjerojatno su oni sponsor tipa mi vama 1000 sličica, vi nas... Pa ne, 1000 kesica. Ne verujem da se šalje faktura u Italiji, znaš. Ne znam, Spalding dao lopte, jebi ga tu, nema nekog teškog sponzorstva, da. I Etihad verovatno nije. Ima Experience Abu Dhabi, tu je verovatno lova. No, nije ni važno, da. To su neki problemi, ali bi stvarno voleo da postoji nekakav, da dobijemo neku informaciju, jebote, koliko je minus, koliko je plus, šta se desilo. Voleo bi da znam, ne zbog nekih da bi ja sad upirao prstom u nekoga, nego samo da mi bude jasno. I ko tu u stvari gubi novac i da li ga gubi.
Vi kažete da će Asvel biti na dnu, 76%, to dno je od 17. do 20. pozicije, ja ne znam, kasnije ćemo pričati o čokoladama, ali ja ne znam ako bude Asvel u prvih 16, ne u posljednja 4, nešto ozbiljno nije u redu. To je zrelo za ozbiljne čokolade. Kuzma hoće da idemo dalje zato što mu se ne sviđa da pričamo o Asvelu i ja moram priznati da ga potpuno razumem. Ali, što se tiče ovih igrača iz Asvela... sad dolazi Armani, jel? Šta? Sad dolazi Armani. Ne. O kojem takođe ne volim da pričam. Tako je. Ne, dolazi Barcelona Lassa. Što? Oni su Armani nešto drugo, je li tako? Jeste, da vidjet ćemo šta je. Kako se zove Armani? Što Kuzma voli sad ću ti reći. Armani ti se zove Armani Exchange Milano, što bi se zvali drugačije. Pa što nisu AX. Ne znam, piti Boga što nisu tu. Kazu, Baskonija. Kazu, šta biš Kazu? Šazala Kazu iz Trumfova. Instrument, Šazala Kazu. Kako se zove onaj film Shaquille O'Neal koji niko nije gledao? Kazem. Kazam. I tako. Dakle, Kazu Baskonija. Inače, nađite na Instagramu kada Freddie Mercury peva, pa mu isključili muzikicu. Da čujete samo glas. I? Bohemska rapsodija. Gori, a? Ne gori, nego se naježiš 218 puta. Što gasi čovjeku muziku. I opadne ti on od laka što imaš. Dakle, Baskonija. Novi trener Galbijati umesto smenjenog Pabla Lassa. Galbijati, nisi čuo za Galbijati? Neki momčić došao od nekog. Momčić, neki jesi. Hteo da gure na mladu. Iz Italije, je li tako? Pa Galbijati, tako logično. Tako je, fantastično. Da, drago mi je što je došao. Ne znam ko je, ali drago mi je, novo ime u Euroligi. I više nego realno da ova ekipa završi na ovim pozicijama od 17. do 20. zato što je sastav sledeći. Markiz Nowell. Opa! Rodion Skuruc, bivši igrač Partizana, znate kako je prošao Partizanu. Mateo Spanjolo, dobro pojačanje. Mamadi Diakite. Timothy Luvavu Kebaro, Trent Forrest, Marcus Howard ostao, Tada Sedekerskis naravno ostao, Clement Frisch. Naravno kad ima još 17 godina. Luka Šamanić, Kalifa Diop, Hamidou Diallo i Rafa Villar. Ovo sa Diallom neće biti kako treba, dakle možda će biti neki lepi zakucavanja, hoće sigurno. Ali ovo delo je kao jedan skroman tim. Skakač? Nema ga ovde. Dante Hall, da je on otišao? Ne piše mi da je ovde Dante Hall. Dante Hall u Olimpijakosu. Bravo ti ga. Doćemo do Olimpijakosa. Jeste. Teško je pohvatati se, nemojte zameriti. Kad idemo transferi. Da, i još kad pročitaš šta se sve kao šuška, ne znaš više šta je istina. Ali ajde da krenemo od Markusa Howarda, momka koji ima 179 cm. Cepaće on svoju priču, misliš da će on se prilagodi, da. Čovjek bez mnogo uspešnih ligaških sezona, misliš da će nastaviti tako i on. Da. To je ono za Baskoniju, kao dolazi iz Baskonije, ok, ali oni stalno ispod 9. mesta. I onda ja konstatujem da su to dobri igrači, ali koji igraju samo na određenom nivou. Voleo bi da ga vidimo u drugoj ulozi, zato što prvo on deluje fenomenalno košarkaški, on je vrlo sposoban, on ima lep izbačaj, lep šut, odličan prodor. Kad hoće da vidi i da su mu saigrači, kad neće, ne vidi 17 puta u poluvremenu. Ali jednostavno to ne daje rezultat. Sad samo je zavisi koje su ambicije Baskonije, a ja se bojim da sastav ovog tima nije ambicija da se tu gleda kao neki Final Four, nego da se igra, što je legitimno. Ja mislim da je to mnogo skupo, ali je legitimno. Kažete ovde Baskonija će biti ispod Asvela, pa pazite, po rosteru je to, otprilike to, oni su zadržali neka bitna imena, doveli neka pojačanja koja nisu na nivou ovih ostalih, manje više svih ostalih. Tako da što se tiče Baskonije, tu bih bio oprezan, mislim da mogu vrlo lako da postanu jedna od onih ekipa koje podceniš, misliš sad ćeš da ih nakantaš, oni te tamo u Vitoriji natrpaju i ovaj ti da 10 trojki, tako da mislim da će biti jako nezgodni. Baš zato što će dolaziti svakome u nekom delu sezone kada očekuješ ovo je lakši protivnik, a oni spremni da diljuju. Mislim da po ome sastavu koji su napravili da će igrati još brže nego prošle godine. Dakle, još na veći broj poseda je sada. Ovo što Kuzma kaže, Dante Hall je prošle godine u jednom timu koji je, evo, gledamo ovde, ne čudi me, završio na 14. poziciji sa 14-20. On je ipak tu bio neka sigurnost u odbrani, pa skoči, pa Kuzma ja non stop neki top 10 komentarišemo sa njegovim zakucavanjima i blokadama. Sada nemaš tog jednog tako bitnog. Ko će da pohvata sve te lopte nakon promašaja Howarda? Ne znam, nema ni Moneke koji je bio neka energija, kakav daje, koliko god se nekome dopao ili ne, on tamo jeste imao neku svoju ulogu, sebe video kao najboljeg igrača, to nam je rekao Truna. Znaš za tu priču? Ne. Da je Truna je dobar sa Lasom. I čim imamo neke, Baskonija dobije Albu 20 razlike. I čim imamo neke zahteva sastanak ujutru.
hoćete zabrinuti, pošto vidim već da si zabrinuti. I u 11 kaže, ne može ovako, ja sam dao samo 6 poena, mora da se igra na menom. Kaže, dobili smo 20 razlike, kaže, da, ali ja kao najbolji igrač moram da imam. I kaže, Laso, kaže, bio je zapunjen, rekao Truni, kaže, odmah mi se nije dopao. To je bilo na početku. Dakle, čovjek zahteva sastanak posle 20 poena i on mu kaže, da li šutno si 14 puta? Kaže, da, ali nije to. Bolje da mi nisi rekao. Ne, rekao Truni, nego ne pratiš svoj podcast. Tamo u Rigi, ko zna šta ti je bilo zanimljivije, gledao si neki riški podcast. Bilo dobro pivo. Tako da, vi kažete za Baskoniju da će biti na poziciji broj, odnosno na pozicijama od 11 do 16, ovo je interesantno, mislim da ćete reći dno, 51% vas ih vidi od 11 do 16, 43% na dno, pazi, ali toliko ove gore možda nego kod Asvela. Samo 7% ih vidi u top 10 ukupno, i sa Final Fourom i sa ovim. Dakle, to ovo je možda za Vitoriju, i što kaže Kuzma, možda i oni gledaju u nekom drugom pravcu, možda on Kereheti dosta više, rekao čovjek, probao i sina da ubaci, sve probao, ništa ne nije ide. uspelo, ajde malo da iskuliram i ja, izvolite, igrajte se, ali kažem, ima ovde interesantnih pojačanja i taj Spanjol je meni uvijek okej, ovi iz NBA lige možda se neko dokaže, evo vi kažete Kuruc možda proigra, šta radim? Možda, da. Ali meni neće, kada vidim recimo Baskoniju da igra, to mi neće biti nešto super zanimljivo.